Kija Kockaristanija Dobrović bile su gošće u emisiji Amidži Show, a voditelj Ognjen Amidžić upitao je Staniju da li bi ponovo ušla u reality. Posle pobjede na Farmi 6 rekla sam nikad više, pa sam onda ušla u zadrugu. Nikad ne reci nikad. Pratim ovo što se dešava. Ne bih se snašla u ovoj priči, stresno je. Nikad ne reci nikad, rekla je Stanija. Ognjen je zatim pitao Kiju da li je zaista tužila Lunu Đogani i po kom osnovu je podneta tužba. Prenela sam sve advokatici, napisana je opomena pred tužbu, koja će biti predata sutra. Volela bih da ona to pročita, ja ću pokazati zbog čega sam to napisala. Ona je iznela neistine, nije mi problem da neko priča, ali izgovaranje neistina da bi oprala svoje neuspehe. Da ja sabotiram njene nastupe, da šaljem ljude. Zbog toga sam je tužila. Posle svega da izjavi tako nešto za mene, koja ništa loše nisam učinila. Tako pravda svoj neuspeh i netalenat. Ja svoje fanove ne kontrolišem i vodim ih na letovanja za razliku od nekih. Nikome ne bi govorila da sabotira nekome nastupe. Jako je ružno da mene krivi za svoj neuspeh. A devojka je totalno netalentovana. Ne radim zbog novca. Ja dolazim samo da dam jednu izjavu, a oni treba da daju dokaze. Bilo je milion stvari, a sada posle svega da me krivi za svoj netalenat. Sada je stvarno dosta. Ispalo je da sam ja toliko moćna. Tužila sam Jelenu Krunić, jer je rekla da sam prodala očevu sahranu, rekla je Kockareva.